Da li je Srbija odstupila od proklamovanog puta u Evropsku uniju? I da li politika zajedničke budućnosti koju su obznanili zvanični Beograd i Peking znači da je Aleksandar Vučić samovoljno odlučio da Srbiju politički i ekonomski iz Evrope preseli u Aziju? Na ova i druga pitanja u fonetovnom serijalu Kvaka 23 odgovara Srđan Majstorović, predsednik Upravnog odbora Centra za evropske politike. U uvodnom prilogu urednice Foneta Tamare Skroza o ovim temama govore nekadašnji diplomata Srećko Đukić i novinarka Danasa Safeta Biševac. Emisiju Kvaka 23 možete gledati u nedelju u programima i emisijama 30 lokalnih televizija i portala, na portalu kvaka23.rs i na istoimenom YouTube kanalu. Možete ih slušati u podcast verziji na portalu fonet.rs i nalozima Foneta na društvenim mrežama Facebook i X. Vidimo se u nedelju.